Da li ste za pitu ili slane palačinke? Ovaj recept je spoj oba. Meke, sočne, mirisne i pune fila kao prava domaća pita. Za ovaj recept bit će vam potrebni sledeći sastojci. Za fil kojim ćete puniti palačinke potrebno je 2 jajeta i malo soli. Pa dobro umutim. Testo za palačinke je već svima dobro poznato, tako da kada napravite ostavite jedan deo za ove preukusne slane palačinke. Sada u umućenoj smesi dodajem i 70 ml jogurta i 70 g kiselog mleka. Napravila sam 15 palačinki, ali sam ostavila 6 za punjenje slanim filom. Sada dodajem i 50 ml ulja, pa dobro promešam. Zapečene palačinke sa sirom su meke, kremaste i pune ukusa, a priprema je tako jednostavna da ćete ih praviti stalno. Kod nas su omiljene za doručak i mala porcija baš drži sitim. Sada u umućenoj smesi dodajem 250 g mrvljenog feta sira. Na početku sam dodala baš malo soli, vi možete dodati, a i ne morate. Sada ponovo dobro promešam i smesa je spremna za filovanje palačinki. I da vas podsjetim da za sve detalje, pisani recept i nutritivne vrednosti posetite sajt eninakuhinja.com. Ovde imam 6 palačinki i toliko je sasvim dovoljno da stane u ovaj manji zemljani pekač. Premazujem uljem, potom ću tu ređati filovane palačinke. Ako pravite veću količinu, samo duplirajte sastojke. Sada svaku palačinku premazujem sa 3 do 4 kašike fila. Potom umutam palačinke pa ređam u prethodno podmazani zemljani pekač. Ove zapečene palačinke volim da pripremam u zemljanom pekaču jer je pravo uživanje za sva čula. Daje onu posebnu aromu, sočnost i domaći šmek koji je za nijansu drugačiji nego u običnoj tepsiji. I svaku filovanu umotanu palačinku ređam u prethodno nauljeni pekač. Ponavljam postupak dok ne utrošim sav materijal. Ali jedan deo fila ostaće da se preli u palačinke. I zato su tako kremaste, sočne i pune fila, kao prava domaća pita, samo još jednostavnije. I ne znam da li postoji neko da ne voli palačinke, ali ova varijanta je nešto zaista posebno. Kada su palačinke dobro poređane, odozgo ih prelijem ostatkom fila. Rerna je zagrejana na 70 stepeni jer je u pitanju zemljani pekač i čim ubacim u rernu, temperaturu pojačavam na 200 stepeni i peče se nekih 40 minuta na toj temperaturi. Sada i kašikom odozgo dobro rasporedim. Sipam i malo ulja, oko 2 kašike. Sve je spremno i ide na pečenje. I zapečene palačinke sa sirom su gotove. Kad biste mogli samo da osjetite miris, a ukus fantastičan, svaki zalogaj se topi u ustima. Pa dragi moji, ako vam se dopao recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Enis Delight, sa još puno ukusnih i vrlo kreativnih ideja. A mi se vidimo ponovo uskoro sa nekim novim interesantnim receptima. Do tada uživajte u svakom zalogaju ovih preukusnih slanih palačinki. Prijatno!